Pazi, listen main, ej. Aj, sad što? Jasno, mate. Vidi, Hamide, ako mi ukradeš vamo ovoga reda, znači ja idem trolom. Ja sam gledao Tebra kako, u kojim situacijama da idemo AFK, brate. Gledao onog... Majke ti. Aj, druže. A da, znam. A jesi gledao onu... Gledao sam Tebra i kako si igra jasno, Vladimira i tako se... Da, a jesi gledao... Baš hvala, a jesi gledao ono, i ostavio me ovaj dečko, znaš, ona kao Sandy. Druže, kada dođe i kad se nakašlje, ovako priča se kaže onako nekako defekt, ja se ustala, druže. Da. Gledaj ti baš tu li kušu, druže. Da, baš njen video. I onda ovako u pola videa kaže, ako vam se sviđa šminka kao onda, ne znam. Ali on je mene iskoristio, ako on svi Da, on je mene iskoristio. I kaže kao... Ne, kaže da ono kao neću mu reći, ne, kao neću reći kako se zove. Reći vam samo kako se preziva. Ne. A dobro, reći vam kako se zove. Da. Ili kako se zove, reći vam samo kako se preziva. Ne, kaže kao neću vam reći kako se zove i preziva, ali ću vam reći kako se preziva. Tak nekako je rekla. Alo, ne pinga ja konju. Šta je još bilo, kako je, šta još kažeš, čekaj. I jao, vidi ova Hajaji, kako se zove. Hajaji. Hajaji. Aha, to smiješno, Hamid, jel? Nije, Kimber nikad kako je rekao. Nije smiješno. Hamtrigger sam rekao. Hamtrigger. Sad još ne nosi. Da. Kad je ovaj Divnić rekao za Rottweilera. Da, Rottweiler. Kaže, a kad je ovaj Divnić rekao ono, a ne znam šta je rekao. Rottweiler. Pa Divnić je bio. Touka, bratove. Šta radi Touka, a? A me nervira ovaj Blitzcrank, jebem ga u. I on tebe, a Miđo, veruj mi. I ti mene ko te jebe. Dolazim, aj. Treći sam level. Pušteno ja dobijem bit mali. Ne može nam niko ništa. Jači smo od sudbine. Mogu samo da nas mrze. Brate, šta što nisam rekao, druže, viš da smo dobili heal. Za džabe, bukvalno. Ko je jungle? Ksina, a? Mogu ja da sam ubijem Ksina, šta misliš? Misliš da ne mogu? Ima ghost. Imam ja flash. Ne seri da nije uzeo red buff, druže. Ma to neko ne bati. Druže, ja imam 5 farma, sad ću imat 6, brate. Easy. Drugi red, brate. A ako hoćeš mogu da dođem na mid samo da se malo nahilam od ove krabice, brate. Tamo će imati tijer. A on će iskorati ovo. Brate, koji temni šampion skida, to nije realno. Pa kad je OP, brate, nov čempion. A ne, Blitz, mrš. Aj, može. A što ti A radi? šta mi se... Neš. Jebat. Gde si rekla, nisi porekla, first blood. Imaš full Aj farm. nemoj krat farmu. Midić, a? Misliš, a? Znam, a? Aj nemoj krat Brate, ali ne bi uzeo, druže. Požuri. Brate, nemam ni ward, gledaj ovo. Sam požuri, ne trati vard. Ajde, level 6 listen me. Ubij ga, a mi čujete ona. Samo vi čujete, opušteno. Koliko ti imaš health? A i onda mene kao zoveš na mid, evo. Ej, brate, dok ti ne setiš da dođeš, Brate, jesam dobio first blood, šta hoćeš? možda mrta god došao si ljubav. Hvala. I ti isto. Ti vidiš čašom, ne. Da, brate. A realno fidaš, 28 farme, gle ovo kakav stijenu ubije, evo te. Pogledaj ovo, druži, imam farme ko ovaj... Hamid, brate. Ti
što je uzeo Toma koji mu daje 20 ability, a druže, šta radiš? Što probaš, brate? A ne, lig igra ovaj AP ovoga. Izda neke mangu sad. Da. Mislim da je lud. Druže, nisam... Misliš, Amidžan? A isto oko na lig, brate. Ovaj, ja? Pa kad te lik sam pouka, brate. Kad si ti glupi, ne znaš da baciš win wall, jebote. A jesi vidio onaj mod što kao, lupam, onako budiš blic i biraš moć od ulte. To je bilo se ovaj Da, pravi, a to je ekstra. I kako ja to nisam vidio uopšte? Mamiću. Ja taj mod nisam. Hoš da genkam opet? Evo ga kak sin. Druže, ja ne kontam koji je onak down ima na ovdje na ovom. Ksin je ovdje bio. Idem ja kod mene dole u džunglu. Čekaj, neću preko lejna, brate. Zato što imam samo 2 varda koje čuvam. Čuvaš za mid sad, jer Da, čuvam za mid, dobijam 6. level od ovih i od kamenja. Znači 1.000.000% ću dobijem 6. level, brate. Sad sam već 5. Da, ja igram tank Lee Sina, brate. Druže, odakle njoj stane? Kada te pogodi sa 3 pera, pošto vidi, ono kao kod kod ove kaliste i znaš, onako, ono kad baciš i onda kad se vrati, razumiješ, i kada te pogode 3, razumiješ, onda, te rutuje. ali me šiba lig, brate. Druže, nema li kuša mana, aj možeš doći na to. A mogu da, ali da poletim do topa, druže. Bolje dođeš kod mene. Pa bolje dođem samo da dobijem 6 level i dolazim. Čete da vidite jedan pro play s Lisina. Gledaj, moram ladno da uzmem i reda i ovo se, a sad ne dobijem 6 level. Nikad noće. A ja moram, brate, stvari imam noće. Idi bek, ajde pa će ona doći. Ali je puk, brate. Znači ne mogu da dobijem 6 level, druži. A sve gotovo sad sam ja mag, da. Znaš kako mi ne žele? A lik nema ult. Dobio sam konačno 6 level, dolazim, ajde. Lik nema ult, ali možda je sve. Ja sve ove dane čekam da mi svoj... Jebe mu mater. Tvoje, brate. Nemo da gubim, nemo da gubim. Kad si kill naše. Da, brate, da sam ga sa Q pogodio, ubio bi ga. A što kažeš? A previše sam ga šutnuo nekako, ne znam. Aj sad ću, stvari da, nema šanse da ti na top dođe. Mogu da, ne možemo ga ni davati, nemoj. Ne mogu, Amidžan, mrzim. Da si rekao dok sam bio tu negdje blizu. Pa defajte, druže. Pa, a što s crku? A ti požurite, brate. Evo ga, kšim, brate, znači dolazi. Aj ću utvrš. Ja ne znam kako ustala. Ali to se, Pogledaj dokle me prati kokoška, druže, 3 dana me vija. Alo, Ksin će ti možda na top doći, ako ne, onda će ja da mu uzem ovo njegov. Evo imam varte, brate. Ne, dolazi lik vam, beži red, jebem ti mater. Jebo mamu, oš se pomeriti. Stani tu žbun. A, opušteno, vidim ja odavde sve. On je sad dao ovdje. Imam ultu, tako da ako me napadne mogu da gubim. Jebo mamu, će lik doći uopšte. I sad kad ja krenem da ovoga reda tučem, razumiješ, on će onda da me savata, gle. Aj sad čekat ću ga još malo. A možda te lik čeka tu. Je sad Je najbolje. došao i Varda od tuda, znaš. Možda mi je uzeo Blue-a, brate. Evo ga lik, jest uzeo mi Blue-a. Sad ću ga ubiti sad ovo. A pusti ga da ga red sjebe, brate. Znam, opušti. Ubit mrcino. Nema šanse, promašio sam bio Q, sve može... doći, aj prema meni. Ne, brate, ne seri... Sjebao sam se, ne, teo sam da onako prvo dođem da ga ultam pa onda, ali sam se sjebao. Znaš jak skroz sam failovo, bukvalno. Lik je tu ide back. Bravo, beži, dobro, ajde, double buff ja dobio assist, opušteno, ajde.
Znaš kak sam se sjebao, znači mogu sam gubiti 1000 puta. Njihov Draven ima 3-1, ti imaš Rola 1, ali kuše 1-2. Ajde, rat je 1-1. Znači mogu sam gubiti 1000 puta, samo što ja nisam te... idem da mu uzem blue, a sad boli me ovo. On je uzeo mog, brate. Jel Znaš sam ja ko je utao? dao? Jest, Brate, Jeste koji ulta, damage ima champion? pa ubit će te sad. Imaš vedro. Bravo. Ne, ja mislim da ćete ubiti sad. Ganaš nema ni ult. Pa što nema? Sad možeš gank, taman će doći. Taman ja sad nemam ult. Još brate golem imat ću ult. Ne, idem da odem do njegovog ovoga. Tuci ga, aj. Moram ići nazad, nemam mane. Ajde, Baci dobit ću, Q, ajde, sad. ajde. Baci bar 5 Udri. Nemam var 2. Dođi brate. Ne, imam ultu, sad čekaj. Zato što... Ako možeš napraviti... Efajte, zašto im puštati kiloje? To što hoću da ubijem ovog lika. Stani pod tureta. Jebo mamu. Kome, brate. A ti gledaj da te ne privuče. Sad će reći. Nemoj biti mega gnana. Šta ti radi? Bolje dođi na bot. Mrš, jebaću ti mater. Ne! Ako me lik sad ubi! A, Pizdu materinu! Ali neću još da igram uopšte. Kako slik pomeri u donju stranu, nikad ne da ide gore. On je realno koji damage champion ima. Ajoj, bajo. Pizdu materinu. Glupost! Mrš! Ne moš tebra, on je realno koji champion. Kako ovaj lik, kako on nema, brate? Možda on nije uzeo mog... Jeste, brate, mora uzeti mog blua. ovaj na Fidok Sarata. Ja ga nafido, a tebe ubio jednom. Dečko perikano potap. Pa privuko me, šta hoćeš, vrši pizdu materinu. Stani dobi roka. Škura. A ja miđa bez psovanja, Ne bre. pričaj sa njim na vodi. Idem full AD, lisin, jebe mi se sad. Ne igraš full tank, bro. Neću, brate. Zašto je sranje? Ja bar sam malo kulica. Ne, brate, moram da sad dođem na top, da gankam, da ga ubijem. Jao, brate, imam se našu stut. Eto, otišao ti turet, nama još nisu Ajde slušali. s ja ne ja. Možeš ti samo ne reći. Jebem joj mamu, jesi vidio ovo? Kako me je sjebala sa njenom ultom? Ne, nego, Namjerno. Doći oko... kakta. Kad dubo ovo je Irina, Fida. Brate, dođem da je flash ultam i ona baci njenu ultu i zajebe me. Ajde ovo. A šupak. Dođi treći. Peder. Ćao. Mrš. Hehe. Nemoj gank, molim. Neću, ajde. Ne, treba mi jedan minion za level, brate. A ozbiljno. Da. Ču budale. I sad ti meni ka ne veruješ. GG, noob, support, report. Opušteno, sad ćemo da ih odvalim. Moram da kupim onaj, kada zove, timat, brate. To jest onaj, timat, kako se to već kaže. Ja vidio ovog Schumachera, Zajebo me, brat, flash. Misliš, a? Ovaj teo da mi reda ukrade, kakav šupak. Ja vidio umakam. Bravo, Lanić ti bude. Molim. Evo, Gdje ćeš ga tamo? Defaj mi mid, brat. Defaj mid. Ti jebe mater više, mršupi. Ma brate, morao sam da mu dođam Q, Mhm. igram igricu pa da sad. Gol. Aj može, Jeriniću. Gle, ja ću da ovako tu bacim var 2 da je šutnem, može? Gdje je ona? Ima pink var. Ova mi ukrala jedan kill do dana. Bravo, kill nego ona samo uzela killa, ti si cel
evo 5. 20, nema mi dana. Sera. 0,5. Beži Dušane, beži Dušane. Samo, beži doće ti ovali kuša. Pa dođi i ti, brate. Pa ne moraš. Nemam tureta. Nema što radi. Ne mogu, brate, lik sad radi. Reda, ali sam previše low, ne mogu da mu uzem. Ajde ga uzmemo, ajde ga uzmemo. Ne, brate, lik ga je uzeo već. Jel uzeo Reda, jest? Sad će ja doći, alo. Sad će nikad doći i tonat će onu stranu sad. Bravo, pušteno, ajde, tu si. Ojoj, baje. Bravo, ez. Ajde Kulić. Aj, može. Jebeš ti njih, ubit ćemo ih sad sve, ajde, može. Sad smo zajebani, Neće, brate, rokaj, brate, pogledaj koliko je low kulica, gledaj. Druže, ba, vi sjepite turete, idem back. Gdje je lik? Brate, imam 3000, idem back. Ja ću doći. Idem back, imam 3000, onda ću otići. Jebem ti, znaš šta me jako nervira? Kada na tastaturi imam ošće podigne, kao, znaš ono što ima? I kad mi se to spusti, joj, me to nervira. U redu. Šta je brat? Šta ćete vi na topu, deć? Brate, idi na bot farme, i sam iđa, realno, što radiš? Pa ne može. Pa, zašto? Zato što su svi kod Zmaja. Gdje su kod Zmaja drugi ubili Zmaja pred 2 minuta, a tu su. Šta ti misliš, da su se ono kao sakrili u žbunu, a čekaju tebe da dođeš? Da, sam familija čekaju. Da. Ja pojedu. Dobro da ovog čogata nemaju. Da. Tako da ono čogat pojede Hamida, bro. Sad ga čak čitav game u bušu tamo. Da, druže. Joj, Kao- vidi Hamida, vidi, sam pogledaj. I nisu tamo. Pa eto. Glup, šta ti kažem? Nisu tamo ni. A smo ga zajebali, sorry, Amidža. Ovo smo mi krivi, ako ćemo realno. Dušane, si gledao komentare na tvojim prethodnim videima? Jesam, Jesu da moj? da. Ja sam rekao, SS top. Nice SS. Šta si rekao neki? Hej, alo, nemaj. Opa. Alo, mogu da ultam, alo. Boli me u neću. Šta ovaj lik kao level 7? Da te ubijem sad govno na smrljivu. Help team. Help. Mrš. Alo, Draven. Brate, ja lano nemam vard. Pa daj! Dobro je, super, dač da reći. Ubi ga, ne radi. Ako te već report. Bravo. Ajde, nemam ultu, ajde, može. Nemoj. Sam ja dobijem, trebamo ići. Ujebote, beži. Odvalit će. Sad spasio. Nisam se spasio, nego sam mu lepo dođo, brate. Spasio Aj se. ultat ću ga ja. Nemam ult. Ultaj ga Amidža, bre, tuci ga samo. Brate, dobar je build na Lisinu sa Titanic Hydrom, brate. I clear imaš dobar, i helte, i baš budeš jak, brate, gle ovo. Gle, ajde, mogu da dođem na mid sada. Imam ultu za 8 sekundi. Znaš koliko falo da nam? Prikulić, 30. Da te privučem. Znaš da se ove kulice healaju, brate? I sve? Da, brate, sve se healaju, ja mislim. Možda, Ne sad. ne heala se, ali se healaju ove. Ovo je još veći mental. Ono se hilaju, brate, od kad je igrica. To ti da pravi. Def Kulić. Ajde Šani, ajde. A jebi ga, brate. Čekaj da postanem. Ajde, ubij ga. Jesu Bravo. išli 50 ulta na jedno. Džal, ne već druž, gle ovo, opa, baki. Druže, Ne, serija sam pogodio miniona, brate. Kakav usjer. Udari ga. bež. Alo. Ne, Ksin, brate, tuci Ksina. Aj, beč. Brate, da svi napali. Udri ga. Nema šanse, nemam ove energije, brate, nema energije. Ajde, evo, dolazi. Bež. Dođi da ti jebe mat. Ubio sam ga, druže, šta hoćeš? Nisam imao energije, imao sam 2 energije, brate.
Pa kako da dođem, onda nemam ni Q, nemam ništa. Idem da nisam tu reći. Prefid ovaj jedan. Da, brat, ima 336, pogledaj ga samo. Kako fida čovjek, fascinant. Zamisli. Alo, ovo igra prof s nama. Ozbiljno. Aj. Igra je Draven, kako igra prošli Draven? Loš. A pogledaj mi družu. A pa ne, znaš da smo ih odvalili, druže. 2, 7, 10, 10. Beži, beži. E pa da, barem ja... Ujebote šta ih je, gle ovo. Verujem da nisi imao ni jedan pozicion. Jesam. A to je skor 4-5, jel? Ne. Please kill, jebem u mater. Ne, pogledaj koliko je lik bio low. Druže, ne možem da imam sam ja i nemam tenka. Brate, jesi vidio koliko je lik bio low? A si ti vidio? A sam ga odvalio, da si imao jedan damage više, ubio bi ga, brate. Ne vezi. Tu si ja ima već, sad sam crko, brate. Ja, evo ih, mislim. Ovo sad ću uzmem, Nikom sin ovo, brate. Kakav ksin, brate. kakav winball, druže. On je realno. Šta je to bio, hook, a? Ajde tu, blica, fokus blic! Fokus blic! Ne možeš, ne možeš. Alo, fokus support. Bez, joli kuta preja. Još malo. Kanat i... Ajde, dođi Dušan, na mid, ja ću još malo dobiti. Dolazim, ajde, u ult imam još malo. Nemam flash. Bacam u Nyx. Evo, ali kuta. Alo, bacam Sad čekaj. Nemoj! Šta nemoj, druže, gle ovo. Znaš ko ovdje kera. Ne, brate, nisam ladno bacio lepo, var. Još kad bi ti znao da je... Da, Hamid pogotovo. 1-7, nema čovjek još uvijek prvi item, brate. Ima. Ej, sad imaš. Gdje ti je prvi item? Ajde objasni. Brate, ajme još kulicu. Imam para da ga kupim, ali nisam otišao. Pa idi ga kupi. A evo ti Evo mi ovaj tur. Moš jebat ćemo im sve, druže. Vid ovog šuma. Bravo. Brate, koliko ja pravim damage, ovo nije normalno. Opušteno, ja sam tenko tu red, druže. Mrtav. Nije. Čuj, brate. Kad ja Ajmo postavim tebe pamet. zmaja, nemoj junglera. Ajde, dolazim. Ali imaju blic, a ja sam par. Ali imaju blica. Ova je top, lagano će se zmaja, aj sam ga roke. Pa je sad ovaj Dragon Steel. Tap. Jum. Je, 2000. Beži. Neka blic. Beži. Taman. Pa da. Slušajte. Sad će se ovo nije doći, brate. Druži, imam double buff. To uzdo od ovog. Bežite, Nemoj dolazi. Nemojte. Brate, ovaj team fight sam ja odvalio, ćemo realno. Pa da. Ti si uleteo, ja sam Pa kad si gnar, hvala Bogu, druže. Koji skill, klikneš R kad ja ultim. Pa da, Sad će to je. da stakam ult. Nemoj mi dirat, molim te, stakam Moram ult. da... Aj pomeri se, bre. Idi AFK slobodno, možda odeš. Help team! Sad kao help team sve se živo. možda ulta. Gdje mi se druže spalio me li? Pogledaj, ja mislim da ću ga ubiti, opušteno. A ne, brate, mislim da ću ga ubiti. Pošto mislim da imam više damage. I sad su svi mrtvi. Sad su svi mrtvi, da. Help team! Gdje team moj? Šta de, tim, ja low, pizdu materiju, ne mogu ništa da uradim. Šta ti radiš, druže, full help. Brate, šta da radim? Šta mi reći šta da uradim? Kad je AP gnaš, sam može, čumar. Druže, 3 za Jana, odvali ih, prvi team fight, ja uleteo tamo između... Ne, nego je ovaj Nenad uleteo, pa si onda ti ulto, brate. Pogledaj gdje sam strkao, evo. A, pa to, pa dobro da, tu jesi uleteo u sa team fight, ali najprošli kad smo ih dobili. To se Pa misli. sad ćemo izgubiti narednih 15 team fighta. Zamisli, brate. Ne idem nijednom zajedno. Brate, moram da klinam farmu, zato što će da je ubio minioni. Ja sam imao pola health skinu iz 3, brate. Bez jarca nema da.
Bez jarca nema udarca, a. Baci Q na njega, Sven. On tu nam tamo nam idu, gdje je? Zašto se odmah baci? Ja se spotam dječko. Mrš, jebać. A znam sam da će to biti zašto si zglup, brate. Ne, nego lik, znači, nasteka toliko da to nije humano, brate. Ovaj njegov jebeni Rage Blade, vidi ga, šupak jedan. A i ono, mogu sam bolje da odigram. Da sam mu onda prišao, da sam ono sačekao malo za Da Q. si bacio Q, pa onda... Ulta pa Q. Ali da sam sačekao možda, da, milisekundu da sam sačekao. Ali sam mislio da će da ovaj crkne lik, pa onda sam ono kliknuo odmah. Puš kurac, ne. Pa sam se sjebu. Što ja? Gurno ga s one strane. Pazi mi to. Da, uz. To je Irina. Pomoći! Ti ne. Pa ti si ja su main, ajde rokaj ga. Stari onu... One shotala je, gle, si dobro. Odbaci i odbaci mene tamo ka njima. A video sam, šupak, jel tako? A slučajno. Laže namjerno je, teo je da ti trgneš. On mrzi debelu djecu. E, ajde nam ide, ajde kod. Ajde, može. Tu imaju ward, vidjeli su vas sve bukvalno. Ne veze. To sad nije bitno. Baš sad prve neko. Moj Nenad je šta? Je svi od damage. Ja sam ono promašio bio, je. A ne pazi. Evo me Dušan, ne opušta, baci Q Jer na nam ono njega. tamo duža para. Pa da, pa Jerinč noob. Da ultam, a? Ne moraš. Ja, vidi ga, šupak jedan. Da li si se flashao? Da li si se flashao da mi kill kradeš? Da si šupak. A kaže ne Zato moram. što je lik imao double buff, brate. Pa da, Ne, šupak imao je to samo kaže. reda je samo, nije imao da... Pa šupak to ja kažem. Evo vidi, Jerinču, pa ja sad imam reda. Ne, jebo mamu, ovaj ksin više, dolazi, nemoj smarati, jebo sebe. E, Džoko, jel pogledao bilo ko naš video? Da, imamo 20 nešto ovih pregleda, brate. Čak nisam čuo, šta si rekao? Druže, gdje si ti 20 nešto pošao, pregleda brate? imamo. I jel, Džoko, šta si rekao? 20 nešto pregleda, kažem. To, E, ja moram da vidim. desetorica nas i tamo tih 10 pregleda, super. Desetorica nas. A kojih 10, druže? Pa nas 10 tih, ali pa to. Brate, Havine odmah pregledaj. Znaš koliko ćemo dobiti pregleda, tebe? Milion, druže. Aj, pusti, molim te. Ne, molim, treba meni. Šta Aj, će? tebi nemaš što malo. Imaš 35 cooldowna, ne može. Aj, što nu. Napraviš milion i nešto account. Saček. Aj, jes, šupak. I sad, Evo, kupim prozir malit, mislim pet. I ovaj, kako se Da, da. zove? A čuj ovog Jerinča, imaš samo 6-4, aj čuti Jerin. To me prati, brate. Aj te privele, što da ne. Sad smo ga popuštili, druže. Beži Jerinč. Jebi. Svi su sad ćemo ovdje. dobiti. Pustite ih, druže. E, aj sad ultu dobijam. Aj sad čekaj ovu Morganu, brate. Alo, sad čekaj ovu Morganu da dođe, alo. Čuješ, Schumacher? Aj sam na ultu, alo. Zato što sad biti mega gnar, oni su i tu. Možda, ne, sjebo sam se. Je jebeno Q! Mršu pizdu materinu, svi. Ja sam ih bait, jesi da, a? OMG, Ajoj. koji timing je li? Brate, mrtav sam. Ajoj, GG, brate, pogledaj lika šta radi. Pa kad nema AD carry-a, hvala Bogu, druže. Ne, nego jebeno Q mi isteklo, teo sam Q do ovog drevena pa da ultam nazad do kserata, brate, ali onda Nego sam... ja onako taman Q i istekne Q i ovaj mene huka. I ovaj mene huka, jebe mu mamu. A tačno, bukvalno. Život, sad će Morgana nju skill koji ste posto. Hoć. Vidiš, neće ona na baronu. Bar, brate, bar. Ode baronu. Bar. Što radiš, nisi ga ni puk... Ode, glupa. Ili pušno perista na gura. Gora se kao vidio, majke. Brate, jel ti kontaš da ona nije ovaj sa nama? Execute! Pa idi u turet! Brate, ajde reda. Ne reda nego zmaja. Alo, Jerinču, zmaj. Ajde zmaj, znači svi su na ovom topu, ajde. A ulta će možda dreven pa će nam... Ajde, zamisli, brate, imam smite. Čuj, Joker. Baš. Ajde, uci. Gledaj, koji si ja tu čuo. To ti jeb. jedina reda. Opušteno, ne vezi, njemu i treba reći, šta će meni.
Ja imam ukradit ću na mene. Ladno ga nisam lijepo smajtao, ha? Nemoj ga bijati. Hoću. Možeš gubi? Čuj reći. Jesam ja bacio V do tebe, a? Ladno si dobio solo kill. Pa kad jeste solo kill. Pa da. Aj bar. Tipa mali gnar pokupio u stencu. Ali tipa ovdje su, brate. Da, uzeli smo zmaje. Što mi njima puštamo i oni ovog barona imaju. Dobro. Možda jedan pro play. Bravo, Amidža. Aj nemoj još igrat, brate. Privuko me, brate, šta hoćeš, idi u pizdu, man. Dolazi. Aj jebi. Staneš ispred njega pa la budeš privuko. Bež, znači trčemo svi, brate. Ti jedeš govna, družo, ti ideš ispred one... Nemoj samo ideš gore. Ti jedeš govna, Pa ti Pa možeš to vidjet bila. da radiš. Stani ovdje. Nek neko ode na to. Ne, neću stani. Nekad li puši mogu proći. Stavi lik. Fokus support. Ne bacila. I možeš ti jednom tornado da pobaciš? Da. Jel mi mogu? Možda ulta. Da, ultaj. Na top vidiš ta miniona. Pazi ovu. Unišću na topu Pa se retardiram. Ultaj top. Sad ne možeš, sad. Bravo, Amidža, bre! Idemo. Pa što nisi pokazao da je ovak, na primjer, Ajde. A slučajno. Aj bolje da možda povedi. aj pojde. A što, Amidža? Bolje da lik... Hamide vidi, znaš kako da budeš bolje u LoL? Znaš kako? Budi Afrika. Budi AFK tad bar nešto nafići. Realno, brate. Znaš ti, Nenade, kako mnogo da ne jedeš gol, a? Ne znam. Šta onda? Amidža. Onda. Kaže, i šta onda? Jebem ti Midna. I šta onda? Nauči. Ja vam nemam ovaj Magic Resist. Bravo Jerinić. A sad kao ladno bacio flash, čuj ga, Bravo. O jesi Jerinić, sam kad si ti iskerao. Vidio ovo, ladno nemo bacio kill. Evo ga. Šupak. Ladno je Amidža ukrao kill, a šupak Amidža jebe mu mate. Jedan kill je Amidža da uzme, jebi. A znam da ti Hamid pentok radi. Ali ga report. Ono kao se sajodno i prije koji pravi 0-9. Aj, pojdi, dođu vam, Ne mogu, brati, hoću da mu džunglu kradem. Ajoj. Ko bi rekao čuda da se dese, pa da mi pobedimo jedan game. Da, pa da neko Amidžu odnese. Da nam ne može više doći. Šalim se, opušteno, ajde, idem back da iteme kupim i onda dolazim. Da. Ti mene pratiš, aj sam meni to. Ajoj. Ja, neko je urgot za Hamida, ono, heroj. Ne znam zašto, ali ono. Ali ono, da. Imate nešto. Moj Hamid je ono kad ovaj support ima viš farme nek ti jebote. Aj majke, dušano uzmite jedan sljedeći. Neću brate, ovo mi je milion puta bolje. Sam vidio. Misliš, a? Aj na micu, aj sad svi na micu. Aj Ksina da ovaj sa vatom, aj molim te. Ne, piši. I lik je ovdje dođi. Alo, dođite. O, ne mogu da idem, sporo idem, ajde. Alo, bejte. Opusti se, ja ću sad dobiti ult, ja ću leći ult. Ti sam, ono, kiku se rata. Bla bla. Izvuci Dravena, kako ti terat. Ili obuli kušku. Alo, ajde, ja sam spreman. Pa i spreman sam i ja brate, ali ne možeš kada svi beže, jebe mi mamu. Fokus ovog, jebe mu mamu ja. Brate, koga mi ajde.
Šta koga mi fokusa, maj čuti debilu jedan. Ne, povuš ima najviše. Druže, ne možeš im ništa, druže, ne možeš. Kako ovaj ima najviše damage-a, jebem joj mamu. Mrš. A trebao sam da se pomeri, mrš! Neđi ga. Jo, još ja čekam ovako da do zida dođe da ovaj bacim var 2, a trebao sam prije da baciti, a ne već. Zamisli da me lik predikto jebote, nije GG, ajde, evo ga ovaj Hamid dolazi. Hamid dolazi, opušten. Uništi jednu kulicu. Da, brate, i inhibitor, i to je to šta. Opušten, sad će Hamid, da. Sad će Hamid. Sad će Amidža da izdefa. Odmah bacaj ulti na minione, Hamid. Znači, odmah Čekaj, bacaj ulti na minione te. Idem, brate, full tank lisin. Ulta ih jebem u lebarnik, to, Q! Baci Q i samo rokaj. To Amidža, bre, Asi dođe, ovo je svido, a? Aj jebi, ubili te. Jebi ga Amidža, ubiše te. Eto i šta se sad... Pa ništa, ali si izdefo turet, brate, eto šta ću raditi. Mrtav si, pa da, dobro nisi. Ne, brate, mi smo ovoga, Ksina ubili, a ova Zaja im je najjača, druže. Ali znači sad bar Kamsa radi. A Zaja im je bukvalno najjača. Odvaljujem. Treba da fokus. Da, ali i ovaj Ksin sam mislim da je lik baš jak, a nije. Da, a mi Ksina tukli, ja i ovaj Jerinić. Druže, nema niko Magic resist. Ja imam opušteno. Kako me, brate, nervira, ovako bacim ward i onda ovako ne mogu V do ward. Ne znam zašto. Uzmi reda. Znam otići sad. Pogledaj našu Morganu koji bil. A ide full AP, vjerovatno, mogu sladim. Pa da. Ne, šta je kupila mail, brate. Aj, majko moja. Alo, Jeriniću, hoćeš reda? Jerina? Okej. A mi nešto frame dropa, A što ti kopiraš info u Dravena, maj? Kad je s onim kao blicom bilo, a on onako, a mi ide njemu neki buđa bil, kaže. A ja rekao, a vi njegovog blica kakav bil ide, kaže, a on kopira mene, kao. A i ovaj ide isto glup bio. Šta ja hoću? A zašto? A kupuješ gluposti, razumiješ? A, zato. I nemamo iste iteme, pogledaj. Pa zašto on ima dosta? Zato što on ima više itema nego ti, brate. Pa da. Ali imamo svi. Pa da. Isto imamo slične. Pa da, kad on ima 3 itema i 10-8 ima. Taj Jerinić, a vidi ga, je super. A imao sam smite, 2 smite imam. E vidi, ovo ću uzeti. Oni slučajno barone, jer ih nema nigde na mapi. Brzo. Ajde, roka. Ultaj barone, Draven, sad. Aj mi baron, sad ne mogu ovdje. Oni bejtaju u ovom Ma boostu. ne pričat da bejte, a ti ćeš mrtav. Tu ja. Ajde se dat. Oni su uzeli zmaja, jebote život. Nisam ni vidio da su uzeli zmaje. Ultno sam i za džabe sam. Pa da. Biš. Beži Nenade, sunce mu poljubim. Ne znam zašto si što taj build za ovo. Znaš što je jak? Najjači sam tim. Ej, sad ti najjači. Nego šta sam, da nismo da ti. Ne, ja nisam, ja sam tank, brate, nego ovaj Jerinić je najjači. Čuj brat, da je najjači, ne uradi ništa. Ali laže, ovo je Nenade. O jebote, život, odakle su se pojavili. Ali oni imaju prevelik damage, moramo ih... Da, brate, ja imam 251 armor, poleg ovog su mi skinuli, brate. Za 30 sekundi, ako ne i 20. Moramo izjepati ovaj turret samo, druže. Ja ću baš sad... Sad sad ja evo me dolazim, brate, ali... Ajde 5 na... Alo, 5 na 3 ih možemo ubiti lagano, aj može. Ajde. Ne, jebem mu mamu, a me sjebo lik. Mrš. Ne da me lik zajeb sa flashom, ali dobro bejto sam ih tako da ste ih pobili lagano, ajde. Htio sam da ga ultam nazad, a me lik sjebo, sam tako bukvalno. Ovo vidio double kill, aj baron. Aj baron, ajde. Imaju. Smite ne, ovaj lik hoće da backdoora, lik hoće da backdoora. Opušteni ide... Barem dvojica moraju, njega dobije. Odvalit ćete, beži. Mrtav si, evo, i Saša umre. Aj tvoj. Tuci ga Amidža. Bravo Amidža, bre, idemo. Gle, ali ima jak damage, brate. Ovaj Hamid. Samo što onako, ovaj Draven je baš tenak grupa za to. Ćao.
bego je bacio. Ćao mama, kako rekao, ćao mama. Dobio sam 2 keca. Dobro, neću. Imam 4000 health, je. Pogledaj build, brate, bukvalno full tank. Najjači. Još uzmem boot protiv Magic Resista i sad sam full tank, brate, gledaj me. Tum turum tum tum turum tum Ajmo tum na mid, turum tum ajmo na tum. mid svi. Sad čekaj, idem sam top list. Aha, i ti on. Idi ti top. Evo druži, gledaj, još to. Treba mi još 1900 golda, brate. Evo, 1500. ja imam full. Meni treba još 1500, znači prešao sam sport, bukvalno. Dobro, aj sad svi mid. Aj sad čekaj, kupim, ajde samo dolazi. Dobro, ali da dođeš. Alo, evo Ti ti je vjerojatno dole, alo. Nema veze. Dođeš na mid. Ne, dođeš na mid. Druže, lik će nam završiti game. Neće. Hoće, I'm back. Neće lik, ne, bega lik. Idite biti. Ajmo sad svi mid. Druže, ja sam tank, da si imam skoro 3000 health. Ja imam 4000, brate, gledaj. Ja imam 2 mid. Ja imam 2. Imam 2 i dosta. Ti kao Ajde, da mi, samo dava. moraš Šta ste to sa istina? strane i da Ova Morgana mora da shield, da razumiješ, shield tebe ili Nenada, brate, i to je to. Mene najbolji shield, da mogu lepo da uletim, no. Pa na primjer. Znaš što si ti rekao, ili tebi ili Nenad? Pa da. A pričao si Nenad. Ne, nego ovom Jeriniću sam pričao. Nemoj tako Pusti se, pusti se. E, ajde da ja probam da ih zebem nekako. Da uletim prvi pa onda... Ja prvo. Ako baš gledaj malo. Neku serat. E, ja moram sad uletati. E, jebik. Sad smo se sjebali, sam tako. Šta sam ja uradio, brate? Ja ne znam šta se desilo, aj surrender, GG. Kako nas uništili? Ja ne znam šta se desilo, mene je neko... Ne znam šta se desilo, brate. A, jebi ga, brate, to ne već. Neću. A moram jedan gaming da izgubimo, brate. Like, share, sub, nadam se da ste uživali, vidimo se.